Moram da kažem da je u pravu. On. Ovog puta je u pravu. Ono što sam čula sinoć, a skoro me hvato san, ali vi kao je da sam čula. Lagati se ne sme. Kažeš, jebi ga i ćao. Ja kažem da tu odavno nema emocija. Ni s jedne, ni s druge strane. Kako te... Rekla bih, da. Samo ne znam kome se inate. Možda vas to unine malo više, ali... Tu je to, mrtva trka. Ne znam čemu onda to... Kome se inate, meni ne. Ja sad kad izađem, ne da neću da se bavim time, nego... Apsolutno. Znači, ne zanima me. Ma, volite uvo, bre, pusti. Apsolutno me. Znači, gledala je šta mi radi i digla glas nije da se to zaustavi. I što sad ja treba da se petljam i da je branim od čega? Pa ne, ja baš sam prokomentarisala sa Đedovićem, kažem ono, samo te džaba muči ta izolacija, mi će to nema popravke, nema pomozi Bože. Samo da ti kažem nešto. Drugi put ideš bez veze. Ako je on uspeo nju da manipuliše protiv mene, šta očekuje? On. Kapiraš? Ako je protiv rođene majke nekog okreneš, šta ti možda očekuješ u životu od takve osobe? Ja kad kažem da ona nije psihički trenutno stabilna, ne kažem da ona psihički bolesnik, kao što on to predstavlja. Nego kažem da devojka ne zna, izgubila je kompas i da to treba da se ozbiljno uzme u obzir. Da se neko pozabavi stručan tim. Tako je. Jer ona je ovde 3 godine. Veliko opterećenje. Upravo sam ja rekla zbog toga da mi je žao. Ne može da ne ostavi traga na mentalni... Ne može. Ja ne podržavam to što ona radi nikako. Ali sa te strane mi je žao. Ama ne zna gde udara. Ne zna. I nikad nisam ni podržavala tačno. Šta ti je? Evo vidiš. Ko može bude 3 godine ovde? Ne može. Dve, eto, dve. Ako nije psihički stabilan, pogotovo ako pravi takva sranja. Upravo o tome pričam. Ja sam to primetila. Jer znaš po čemu sam ja to primetila? Što je ljudski, evo idem. Ona koja obožava svoje sestre. Nema bre, ono, nema živaca. Nema osjećaj za realnost, ni za šta, da, već otupela. Ona se trudi, isto ko i ja. Ja prva, ono, nemam živaca. Ja koja sam... I joj, majko moja, meni... Meni je malo pre sve tako isto. Poslednja nudla. Evo ti moje, čekaj. Neću, neću. Ne, ne, evo ti. Nemoj, molim te, nemoj, molim te. Ajde, nemoj da zezneš. Nemoj, nemoj, molim, pa nemaš ni ti, nemoj. Pa nema, imam, naći ćemo. Tebi je potrebni zbog želca. Ajde, vratit ću ti danas. Ma nemoj sad, ja sam sad jela. Izvini, prekinula sam te, pa moram imati. Ma nebitno, bre, nisam, meni žele. Meni isto tako višla iz... Zamisli. Isto, isto, ovo je mulj dole. Juče sam ovo čistila, sve neće više čistiti. Sve te razumem, sve jasno. Upravo iz tog razloga sam rekla da mi je žao, a ne opravdavam ništa što ona radi. Ali mi je žao upravo zbog toga. Neko može da podnese, iznese, neko ne može. I zato trebaš da staviš, da se zaustaviš, poradiš na sebi. Ja stvarno ne vidim svrhu. Zoko, kunem ti se, ja ovde nisam ovde došla da se izlečim. Ja više ne mogu da podnesem nepravdu. Da isprazniš se, da iznese. On je mene predstavio, sam ja tio za njihovu vezu. Evo, gledajte. Ti si došla zbog sebe i kraj. Zbog sebe, pre narod. Svi su umešani u taj tvoj problem što imaš ti. Svi živi imaju mišljenje da sam ja zlo. Da sam ja njihovu vezu i nešto. Vidi, Anabela, mi smo i tekako imale loših stvari i situacija, opravdali smo je i s tvoje strane, vezano za prvu i drugu zadrugu, okej. Za prvu i drugu zadrugu. Za prvu, pardon. Što se tiče sada tvog boravka ovde, ja tebe potpuno razumem. Razumeš? To je bilo u prvoj, ja sam imala svoje mišljenje, ti nisi vidjela si da smo bili u pravo, nemamo ništa od toga, ni ti što si podržavala, ni mi što smo bili u pravo. Ja nisam bila iz početka da to, šta da radi? Ma ništa, ma kap, pa ja sve kapiram. Šta? Odande? I neki dan me neko pitao isto, svako ovde ima svoje mišljenje, kao... Evo, vidiš koliko me ne sluša, u stranu su... Ne, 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 to, nego u fazonu kao... Kako ljudi ispadaju kao dvolični, znači kao, ja sam lepo rekla, može da bude dvoličan stav i gest Anabelini moj kad je ušla.
I ti, kako ja sada budem govno, kada mi ovde nema veze nikak, ili ti da budeš idiot, a mogla si, zbog nečega što se dešava vezano za prvu zadrugu. Svašta nešto. Da prođeš ladno pored mene, ja bi dalje ostao čutala, videli bi što dalje. Ali proradi svakom čoveku to ljudski. Bilo prošlo. Ama čoveče. Mi nemaš i ti ni ja ništa toga. Prišla si lepo, desi zoko. Šta bi ja bila da nisam ustala? Ja sam branila nešto što je... Ko vedo, da mi je kogod prišao, man. Ja sam branila nešto što sam mislila da je za moje dete dobro u tom momentu, ali moje dete se okrenulo protiv mene. O tome ti priča. Meni se digla pobuna. Rekla sam, e pa sad ću da te naučim kako izgleda kada ne stojim više iza tebe, iza tvojih postupaka. E ovako izgleda. Došla sam za sebe da se borim i da ti pokažem kako izgleda kada mame više nema, da te sve u redu, super si, lepotice, sve, okej, sve radiš ispravno. E, ne radiš ništa. Pa jebi ga, vidi neka sazri, neka očvrsne. Ne možeš da dođeš meni, ne možeš da dođeš meni da mi kažeš sve što si mi rekla i da ja njega volim. Pritom ga videla, hoćete da me ubije i tebe, mene sebi pobije ovde da ne olikam. Ajde, preši prema. Mene ne može da ubedi ni u šta niko. Sebi je ovo lakše pusti. Evo idem, samo da naspijem vodu u ruču. Znaš šta mi se desi? Prosula sam ono. Ja, mnogo je vruće. Desi mi na, evo, poslednje nudle. Uzimam iz kese. Pocrnela ti pent. A? Pocrnela pent? Si. Dobro je. Baš. Samo kupaći da bi stignu i top. Ovaj, ja izlazim veri tu, joj, ne, mama. I kažem, ne znam, živa, šta ću od sebe. Kao idijel.